Pozdrav ljudi, dobrodošli u našu novu epizodu podcasta Pick and Flop. Dobro večer ljudi od mene, čestitam vam novu godinu i badnje veče i ovom prilikom bih najavio našeg komšiju, rođenog Smederevca, Stefana Torbicu. Stefane, dobro večer. Dobro večer ljudi. Pozdrav Stefane. Pozdrav. Pre svega bih hteo da čestitam praznike svim vašim pratioцima i ljudima i vama isto takođe. I drago mi je što ste me pozvali i što imam tu čast da budem vaš gost emisije. Hvala Stefane, hvala puno. Reci nam, Stefane, nešto više o sebi za ljude koje manje prate naš YouTube kanal i ovu našu emisiju. Ko si, šta si, odakle si počeo svoje prve košarkaške korake, izvoli. Pa ja sam krenuo, pre svega igram fudbal sa svojih možda 6-7 godina i mislim da sam u to vreme naučio neku disciplinu, šta znači sport, šta znači priprema za sport, šta znači ako se kaže da je trening u 10, u 11, šta znači spakovati svoje stvari za trening, jer u to vreme si još dete i sve, a ja sam uvek, kad sam imao trening, uvek se 2 sata pre toga spakujem i ja i ženu iščekujem da odem što pre na taj trening i tako da mi je to baš dosta pomoglo u nekom smislu da naučim šta je pre svega sport, nije samo otići na teren, trenirati, nego i cela priprema i poštovanje treninga i poštovanje tokom treninga i posle treninga. Tako da krenuo sam da igram fudbal za lokalni klub u Smederevu i to mi je bilo baš zabavan period kao dete i baš mi je bilo drago zbog toga. Onda su u jednom trenutku desio neki prekid ili pauza možda od nedelju dana ili mesec dana, tako nešto sad ne mogu da se setim. I komšija moj što živi tu pored mene je delio flajere u školi ko hoće da dođe na košarku, da nauči prve korake i sve to. I dok je bila pauza, ja rekao hajde da iskoristim, pošto mi se i treniralo i mali sam, jedva sam čekao da izađem da trčim za loptom, da li je košarka, da li je fudbal. Ja rekao otići ću tamo pa dok se ne vrati fudbal. I tako ja sam otišao na prvi trening, tad mi se svidelo i da kažem da sam do sada ostao u tom nekom sportu, da kažem da li je košarka, da li je basket i tako. Znači, fudbal je pokretač svega. Kolega, sve smo fudbalere imali... Žuća bio bek, to sam pogodio iz prve, a za tebe... Ja sam štoper. Štoper, to je to. Reci, je li FK Smederevo, bivši Sartid ili neka školica fudbala? Bila je neka školica fudbala, kasnije sam prešao u FK Smederevo. Igrao sam tamo, onda se desila, sad ne mogu tačno da se setim da li je bila prekid generacije ili je neki zimski period, nešto je tako bilo. Sećam se da smo igrali na fudbalskom stadionu Smederevo, mislim da čak i postoji neka emisija, Mini Maxi Liga je tad bila, gde se igra popularna, pa se igralo i u ovim balon salama. I tako, i onda u tom periodu je to bilo dosta popularno kod nas, fudbal, ja mislim u Smederevu broj 1 sport, koji se dosta prati. Pretpostavljamo, trenirali ste na glavnom ili na onom pomoćnom pre stadiona s desne strane, kod pruge? Da, bili smo na pomoćnom terenu, tamo smo uglavnom trenirali i onda smo igrali par utakmica, za mene bilo kada se igra na glavnom stadionu. Bukvalno svima nama nismo spavali noćima samo da dođemo na gradski stadion. Zato što sam ja godinu dana proveo tu nastupajući za Smederevo Bedem, američki fudbal, pa sam se vratio za Požarevac, pa stuve. Da, čak sam ispratio bio jednu utakmicu, igralo se na pomoćnom stadionu i baš mi je delo interesantno, nisam znao, drugačije preko TV-a i uživo, pogotovo onaj kontakt. To je bilo još 17, 18. Mislim da je tako nešto da sam i gledao jedan meč. Tako da, to su neki početci, posle toga sam, to je bilo u Carini, posle toga sam došao u KK Smederevo, to jest pre toga sam igrao za Carinu isto, da nastavio sam dalje i tu mi je, da kažem, gde sam najviše zavolao taj sport i koji mi je dosta pomogao u tom trenutku, to je bio pokojni Dragan Marinković Mareta. Dragan Marinković Mareta, inače je bio legenda smederevske košarke, takođe mi je bio trener, nažalost napustio nas je pre par godina i mnoge igrače on izveo, što se kaže, na pravi sportski put. Pa da. Meni je tad stvarno krivo zbog toga, ostao je za mene, da kažem, dubok trag što se tiče košarke, tu sam zavoleo stvarno i mislim da mi on
najviše je dao taj neki vetar u leđa gdje je bio jako strog. Bilo je raznih situacija da neću nikada zaboravim. Trenirao sam sa svojim godištem, igrao sam za starije utakmice i kad si mlađi, malo te povuče, kad dođeš za svoje generacije, praviš se malo važan, onda on mi kaže kad šutneš penal mora da ostaviš ruku. Ja se tu smejem, šutiram i sa leđa mi neko udari šamar. Ja se okrenem u stavu, rekao da se bijem, ne znam šta je, da li je neki drugar, šta i kako. Međutim, Mareta ruki iza leđa i kaže šta je bilo, šta smo pričali i naravno slušao sam ga sve što kaže i stvarno mi je bilo baš drago što sam kod njega proveo jedan lep period. Čak sam i kasnije kada sam prešao u košarkaški klub Smederevo i kada sam otišao dalje, radio sa mnom individualne treninge gdje bukvalno je rekao čovjek ako daš nešto, daš slobodno, ako ne, nema potrebe ništa, ti si moje dete i stvarno ja kažem taj neki period mi je dosta znači da ostanem u ovom sportu na neki način. Bravo Stefane, lepo je eto što si krenuo sa fudbalom, da stekneš eto motoričke sposobnosti, da dođeš bukvalno spreman, došao si spreman na košarku. Da, to mi je dosta značilo da pokrenem neke druge motoričke sposobnosti, što se kaže u fudbalu je neka drugačija kretnja, dosta se trči, koordinacija pokreta, sprintevi i sve to. Onda posle toga kad sam došao na košarku, naravno pogubio sam se kad treba da bacim levom rukom loptu, kad treba da položim na koš, treba dvokorak, ništa nisam znao, nema toliko onih sprinteva, uglavnom je drugačiji neki ritam i sve, ali mi je dosta značilo da u tom vremenu kada sam mali da razvijam motoriku i razvijam neke druge stvari. Mislim, i drago mi je što sam od malena navikao da sam u sportu i kako se ophodi prema njemu i sve ostalo. Tako da mi je to dosta pomoglo. Sad, kasnije posle toga posle carine sam otišao u Smederevo. Gradski klub? Gradski klub, naravno, da. Tu je bio trener Zoran Todorović, u tom trenutku su za Smederevo igrali Jarama, Zagorac, Simović, Đole Simeunović, Andrija Simović, Milenko Veljković, sad da ih ne nabrajam, dosta igrača stvarno kvalitetnih, tad je, mislim da su Mega tada igrala u Smederevu i da su Megini igrači tada bili pozajmljeni u Smederevu. I tako da kažem, jedan debi za Kada je to bilo? 14. 15. tako nešto? Pa tako nešto, sad ne mogu tačno se setim. I stvarno mi je značilo da vidim kako izgleda sa nekim, stvarno to su, da kažem, moje godište i stariji, ali da se vidi kako se stvarno radi sa mlađim kategorijama ozbiljno i kako to izgleda kada je seniorska košarka. Tada se igrali KLS liga, da je isto bila jako kvalitetna. I bukvalno sam tada dolazio, došao sam na polusezoni tada i išao sam u školu i sećam se da sam pričao tada sa Zokom, rekao nije mi problem, ako treba ići ću i vanredno. Koliko puta se dešavalo, pošto sam došao na polusezoni, još je trajala školska godina, ja sam trenirao ujutru, trenirao sam popodne, sa klubom i uveče sam išao na juniorski trening, gde sam imao, bukvalno sam imao ne znam koliko opravdanih časova, samo da ih i prisustvovao, nekad se desilo da nisam ništa ni ulazio da treniram, niti bilo šta, samo sam radio sa strane vežbe i 5 minuta na kraju treninga Zoka me pusti da odarim sa njima malo, a meni je to bilo ko večnost. Tako da, što se svega tiče, volim sport i kažem, volim ono čime se bavim. To je najbitnije, ja mislim, i kod svega, ako nešto voliš da radiš, mislim da nikad neće biti teško i da je to dobar put do nekog uspeha. Torba, reci nam, zanimalo bi i naše gledaoce sve, da li je u tom momentu u košarkaškom klubu Smederevo bio pored tebe još neki tvoj sugrađanin, što se kaže dete Smedereva? Bio je Petar Šparović, kapitan je tada bio Milan Antić i moj kum, sada je Dušan Kostić. Krauč. Krauč, popularni Krauč. Špara, Anta, kumovska veza, Torba, Krauč. Evo ovom prilikom pozdravljamo Antu, Šparu i Krauča. Tako da kažem, eto, tu smo se stvarno svi združili i tu smo imali još jednog, da spomenem dečka, to je bio jedan Nemanja Đurović koji živi u Beogradu, ali ima vikendicu u Smederevu i stvarno smo ostali jako dobrom kontaktu i njega čak smatram kao našeg Smederevca jer smo se bukvalno tu zbližili kao domaći i pogotovo sa igračima koji su došli sa strane gde smo isto svi bili zajedno. Ali da kažem ovo što je između nas, što kažem što smo iz Smedereva,
je stvarno, smo svi dalje ostali drugari, svi se i dalje družimo i dalje sve to funkcioniše kao što je i pre bilo, tako da nas je košarka možda ispojila na neki način, što kažem da je jedna lepa stvar. Znači, kad smo već kod Smedereva, sad sam se setio, čuo sam se s jednim drugarom, inače i Marko se isto dobro zna, s njim igramo, a verovatno ga poznaješ. Rekao je da te pozdravim ovim putem, Vlada Vlašković. Hvala puno. Danas baš smo pričali i ja mu kažem da ti dolaziš i on kaže pozdravi obavezno i to je to. Hvala puno, pozdravi za Vladu i on je bio isto igrač košarkaškog kluba Smederevo i ostavio veliki trag u klubu, mislim i dosta požarevljanja. Svi smo igrali za Smederevo. Svi, da. Tako da kažem, to je sve da kažem i kao ceo klub je funkcioniše da nema tu sa strane igrača, nije to, ne može da kažem iz jednog grada baš sve da bude, da se... To je normalno. Tako da dosta znači ta podrška i sa strane i sve, tako da kažem, to je sve jedno isto. Torba, reci nam, da li si bio ti u onoj čuvenoj ekipi koja je izborila plasman na kup Radivoja Koraća u Nišu? Jes, to je bila stvarno jedna lepa sezona gde je imala i uspona i padova. Za tu ekipu su igrali i Joca Antić koji isto igrao basket 3x3. Tu su igrali Sale Đorđević koji je sada trener Sloge iz Kraljeva. Stvarno jedan, da kažem, od boljih playmakera sa kojim sam igrao i s koga sam upoznao i stvarno kvalitet je ozbiljan. Bio je Boban Božović, bio je Šibalića, mislim, u tom trenutku, ali nije igrao kup Radivoja Koraća i sad da ne nabrajam Dedijer, što da nekog i ne zaboravim. Darko Ranić. Darko Ranić, da. Čuvena izjava u Kuriru. Da, oprasila se krvača. Da, ne može lidera, seća se toga. Da spomenem i Darka, stvarno, Darko je toliko uticao na, da uvek fali u ekipi da se ima jedan čovjek kao što je Darko. Kako ne? Zato što je Darko uvek drži slačionicu, uvek drži, na primjer, nekad kada se izgubi neka utakmica, kad je pad, Darko uvek to ide nasmeje i stvarno, ja kažem, mnogo nam je kao klincima, da kažem, u tom trenutku nam je pomogao za te neke stvari, da zavolimo košarku, da nije samo košarka stres, pošto u tim nekim periodima kada se već zarađuje neki novac, kada je nešto, uvek postoji neka doza nervoze i svega, ali tu uvek bio Darko da sve to razbije i da bude zanimljivo. Kada je to bilo kad ste igrali kup, tačno, 15. godina? Da li je to bila 15. ili sad 17. Ili posle bilo, seća se te čuvene izjave, to je baš... A s kim ste se beše susreli? Sa Crvenom Zvezdom, da. Da, bilo je to, ja mislim da je ta možda i najjača ekipa Zvezde bila, Quincy Miller, Mike Cirbes, Tyrese Kinsey, Vasa Micić, Simonović, Gudurić, tako da je ta ekipa, ja mislim da je izborila... Oni su osvojili? Da, oni su osvojili. Ne, oni su izgubili u finalu. Čekaj, samo koja godina... To je ta, sećam se, zato što se znam jedne priče, mi smo stali u zonu. Ako je kad je bilo Trink 2017. Nije Trink, onda pre njega Čanak bio. Moguće je tako, sad ne mogu da se setim koja je tačno godina i ko je sad bio trener. Ne, ako je to kad je, ako je to kad je bilo Džikić ili Čane, Partizan je dobio Zvezdu u polufinalu ili izgubio od Megi u finalu. Da. A ovo je sad u finalu, da li su izgubili moguće od polufinalu? U polufinalu, a onda je Mega osvojila. Tako nešto je bilo. A se sećam da smo pričali, da je tad Zoka pričao, igrali smo tu utakmicu i sad smo mi stali u zonu iz Zvezde. Ja mislim da se taj meč i šutirala. Jeste. Da, nameštali i kaže Zoka, a sad kad se budu ovako ispucavali, sutra neće ništa da ubace. I stvarno se tako pogodilo. Zoka, stari Vuk, odličan trener. Evo, ako nas Zoka gleda, veliki pozdrav za Zorana Todorovića. Da. Torba, to vam nije bio prvi put da igrate protiv Zvezde, znam da ste par godina pre toga igrali u hali u Smederevu protiv one generacije, ako se sećaš, Mišanović, Jank. Nedović je bio mladi. Bravo. Ja tad nisam igrao, ali sam gledao utakmicu od tribina gde je za malo Smederevo da dobije utakmicu. Bravo, bilo je nešto par razlike kad je Darko Rnić, multimedijani artist, naš brat, zakucao 2 puta preko, čini mi se... Da, koga je beše, jeste, preko nekog je zakucao, sad ne mogu se setim ni ja. Špara ima odlične asistencije, da, baš Šparin, otac Saša Šparović je prenosio tu utakmicu. To je stvarno isto bio jedan prelep događaj da Zvezda dolazi u naš grad. Da kažem, ta Zvezda nije bila, sad da kažem, veliki kvalitet. Mihajlo Uvalin, čini mi se da je bio trener. Ali Smederevo stvarno u tom trenutku izgledalo baš moćno i baš jedna lepa predstava, što kažem, i baš lepa jedna utakmica gde i dan danas pamtim te neke stvari i sećam se Darkovih poteza.
Torba, moram da te pitam ovako, što se tiče košarkaškog kluba Smederevo, sada 1-9-5-3, je li tako? Da. Ti si igrao par utakmica sada u Srpskoj ligi, čisto da im malo pomogneš da uđu u play-off. Da. Šta to fali košarkaškom klubu Smederevo da uđe, što se kaže, u jedan savezni rang B ligu ili da kažemo KLS? Pa iskreno mislim da ne fali mnogo, da fali možda još 1-2 pojačanja. Ja se nadam, financije naravno, to je neki deo koji uvijek fali da bi se i dovelo nekih igrača sa strane. Ja se nadam da će za koju godinu, mislim, ja bih najviše volao kada bi se to desilo, ali naravno ne može ni sada, svako ima i porodice i sve to da dođe da pomogne. Ja bih volao da kad bi mogo jedne godine opet da zaigram sa Šparom, jer su meni jedan najlepšan period bio u Palanci gde smo igrali zajedno. I da kad bi mogao se vrati Steva Jovanović koji igra KLS za Vršac i dalje. I mislim da bi to bila jedna lepa ekipa gde ja mislim da bih možda moglo da se uđe u B ligu i da proba da se možda sa još nekim pojačanjem napadne KLS. I mislim da ima dosta potencijala u igračima. Ima i ako dodaš još i Andriju Milutinovića i Milutinovića, Lazića, ima vas tu, boga mi, vaš šestorica, sedmorica. Da, što kažem, i tu Andrija Milutinović i Laza koji tu isto igra sa mnom sada, to je Krauč, to je Vukas, tako i tu su Sale Tešić i ostali momci, tako da Đamši koji isto mlad igrač, isto kvalitetan, mislim da ima potencijala da se napravi neki rezultat. Kolega, to su sve ozbiljna košarkaška i basketaška imena, mogle bi dve ekipe u basketu preozbiljne da se naprave, a odlična ekipa, što se kaže, u 5 na 5. Pa mi smo pričali to kada je Johnny bio gost, da vi biste imali dobar potencijal za 3x3 Smederevo, kad bi grad kao grad stao uz vas 5-6 igrača, to je već ono što kao 6 maksimum možda da sve šestorica, kometka. Generalno to je sad možda u ovom momentu naučna fantastika. Pa u svakom gradu. Taj sport je sad novi i mislim da još nisu možda i ne znam, još ni svesni ljudi da je taj sport sad i olimpijski, da tu da ima dosta kvaliteta u našem gradu što se toga tiče da možda se napravi dobra ekipa. Ja što kažem, možda i tu u bliskoj budućnosti se možda nekad i desi da se napravi, mislim da je bilo lepo zato što ima potencijal. Evo, dovoljan primjer ti je da prvi ovogodišnji turnir igra se u Smederevu, 18. januara. Da, to je stvarno, ja se nadam da će i dosta ljudi to ispratiti i želeo bih ovom prilikom da pozovem sve ljude koji mogu da dođu na MTS turnir u Smederevu 18. januara i da isprate dosta kvalitetnije ekipe i dosta kvalitetnog basketa pre svega. Nadam se da ćete vi biti tu da se vidimo. Hoćemo, evo, kada lice sa naslovnice sa plakata, ti si na plakatu, tako da ti i Johnny, tako da doći ćemo sigurno da ispratimo to, kolega, uključivat ćemo se verovatno live. Da, par puta ćemo se uključiti live, tako malo Instagram, da ljudi vide ko šta, malo sa ekipama da pričamo i da približimo. Promovišemo ekipe, nove ekipe, mlađi igrače, starije, tako da... To će dosta, hvala i vama na tome, to će dosta ljudi, mislim i da možda se malo i uputi u basket, da malo vidi kako izgleda, jer mislim da u Smederevu je uvijek bilo jedan turnir tokom sezona, a sad ima i dosta organizacija, ima i Beogradska liga, i MTS, i 3x3 Srbija, i mislim da Smederevo zaslužuje da ima dosta kvalitetnih turnira, da ne bude samo jedan, nego da ih bude više. Sigurno, Smederevo je sportski grad, kako pogledaš, i fudbal, i košarka, i rukomet, to je u Smederevu uvijek bilo. Torba, pre nego što pređemo na ono zbog čega si ti ovde glavno, reci nam u kojim si klubovima sve igrao košarku? Sad da se setim, igrao sam u Smederevu, tu sam krenuo, posle toga sam otišao u OKK Beograd, i iz OKK Beograd sam otišao u Mrkonjić grad, i iz Mrkonjić grada sam otišao za Francusku i posle toga sam se vratio, igrao sam jednu sezonu u Smederevu i posle toga sam otišao u Palanku Smederevsku i posle toga sam prešao na basket. Zlatar Nova Varoš. Da, Zlatar Nova Varoš. Košarkaški klub Požarevac na dvojnoj registraciji. Da, na dve registracije, to je bilo pre toga na početku u Požarevcu. To je bilo možda jedna, dve utakmice sam odigrao. Nema veze. Ali to je isto bilo lepo. Da. Tako da je bilo, sad dok se ja setim svih ovih dešavanja. Reci nam, evo, zanima me,
mene i Marka, sigurno i gledalce u Francuskoj, ekipa, liga, da li si se susreo s nekim od ovih igrača? Ja sam igrao u 4. ligi Francuske, tada, sećam da sam igrao u hali gde je, kako sad ne mogu da se setim kako se zove, ko isto igra 1. ligu sad, sad ne mogu da se setim, sad mi je stao mozak. Ali što se susreo sa igračom, sad ne mogu i da se setim ništa. Seća se da je bila košarka, run and gun. Uzme loptu, istrče, šutni, bez pritiska, sve je bilo u dan. Stvarno je bilo onako, da kažem, jedan možda onako laganija neka priča, gde možda kada si stariji već i kad pri zalasku karijere, ako hoćeš da odeš da završiš karijeru, da odigraš par sezona, da uživaš malo jer kod njih nema nikakvog pritiska. Kako je rekreativo. To, i bukvalno sam došao i sad mi smo se borili za ulazak. Mislim da smo bili tu bukvalno na granici da uđemo u viši rang, gde stvarno 3. liga Francuske je dosta jaka, dosta naših igrača iz ABA ligi igraju drugu francusku ligu, ne igraju prvu, jer su dosta kvalitetni i dobre su financije tamo što se toga tiče. I mi da uđemo u te više rang i sećam da smo izgubili neku utakmicu nešto na par razlike, možda 2-3 razlike. I mi se vraćamo nazad sa tog gostovanja, mi na pumpi, pričam sa predsjednikom, baš mi je krivo on kaže, ma bre, opušteno, onako ide plata za nedelju dana, opusti se kao, idemo dalje, kao sad će plata, tamo ćeš da se, kao pita me što si nervozan, što si ljudi rekao, pa izgubili smo do tada, ma kao pusti se, sad će plata za nedelju dana da uživam. Sad si me posjetio na čuvenu priču, Vlada Micov, kad je gostovao da li kod Mileta u emisiji, kada je pričao za Milano, kada je došao, čovjek došao iz sistema iz Galate, Evrokupa osvajač, CSKA, osvajao, igrao ozbiljnim ekipama, pre toga Partizan, Budućnost, Cantu, kaže, došao u Milano, ekipa sve full, kaže, najbolji uslovi, Messina, sve ko u NBA-u, međutim, oni izgube neku utakmicu, bitnu, ne znam šta je bilo, čovjek nimo ni do čega. Ovi ništa, opušteno od Đorđa deli parfeme, onako oblače dok sve super, kaže, šta je bre ovo, idemo dalje, teramo samo. Pa mislim da je možda i naš uspeh u basketu i da kažem i u ostalim sportovima, ne samo basket, košarka i sve, je taj neki naš inat, ta naša želja za pobedu. Jer, na primjer, sećam se jedne situacije i dan danas mi stoji u glavi, kada sam bio u Francuskoj, izašli su neki momci na teren, mi smo trčali na nekom terenu, bile su pripreme i došli su neki momci onako, da kažem, slivovi, Jordan, Hela, Gema, full oprema, sve došli na basket i ne čuje se nikakva reč, nikakva niti svađa, momci su to odigrali par basketa, spakovali se, otišli kućama i to je to. I onda sam ja, to mi je nekako baš ostalo u sećanju da kad mi dođemo na basket, ti Pejo verovatno i znaš, kada odemo na Jugovo, kada dođe Čika Peka sa ekipom i sa psom, koji ga puno pozdrav ovim putem i celu tu ekipu. Pozdrav za Peku, Đamšija, Poštara i ostale momke. Stvarno to su ono gde sam pored njih naučio nešto da uvek moraš da daš maksimum. Kako god, i gde dođem tamo gde se Peka i ja ga poštujem kao, ne znam, kao oca drugog, znači kad sa basketa da kažem to. Stvarno dobar čovek, ali kad dođe basket mi se svi zakačimo, posvađamo, čak i koliko puta svi poguramo i sve, tu sam i sa Šparom par puta, uđemo u nešto, u neki dijalog, trash talk, Laza i Špara, ja i Peka. I nebitno tako svako sa svakim, ali to je ta neka želja za pobedom, gde kad se dođe tamo mi možemo da budemo drugari, možemo da se družimo, da budemo i kumovi, na primjer, ko Dušan i ja. Ali kad je basket teren, tu nema, svi hoćemo da pobedimo i mislim da je možda neki taj cilj uspeha našeg je ta želja, ta glad za pobedom i nikad nećemo da dozvolimo da neko pustimo da nas pobedi. Pa verujem da je tako bilo gde u Srbiji kad se igra basket, znamo i Marko i ja i kad igramo i termine i sve, ne znam šta je termine, to su faulovi, to nema, to... Pogotovo ako je 20-20. Nema laki pojeli, padamo obojica dole. Seća se, bilo je tih basketa 20-20, ali nisu bila 3x3 pravila, nego ako napraviš faul, možda i napraviš 100. Basket može traje sat vremena. Zidanje. Zidanje i to je ono, ako se okrene i ovaj sam košu hvata kad sa 2 ruke lopta gore i jedino možda se pobedi ako uđe nešto sa glave, ne znam, ja neki čudan šut, tako se dobio basket. Torba, ovako, pošto smo sa košarkom završili, Francuska, OKK Beograd, Smederevo, Carina, Požarevac, 2 utakmice,
idemo na ono zašto si ti ovde, 3x3 basket. Prvi susret. Prvi susret Stefana Torbice sa 3x3 basketom. Pa prvi susret je bio jako čudan i jako se spontano sve to dogodilo. Ja sam bio na moru i sa društvom završila se košarkaška sezona, dao sam sebi malo oduška od toga i stiže mi poruka na telefonu od mog stvarno dobrog prijatelja Pece Šparovića. Igra se turnir u Smederevu, igramo za vikend. Ja rekao, ja nisam tu, rekao, dolazim u četvrtak. Taj turnir se igrao za vikend i ja kažem Šparo, doći ću nespreman totalno, nisam uhvatio loptu. Rekao, bolje da ne igram, rekao, bolje da nađeš nekog drugog i on kao ne priče gluposti, spakuj se, dolazi s mora i igramo taj turnir. Kad je to bilo? Kada je to počelo? Ja sad ne znam, mislim da si ti igrao, to je Armageddon, da si igrao ti sa... To je 2019. 2019. Anonimusi. Anonimusi. Bez dresova, bez ičega. To je ovo što je Johnny isto, ali tako priča? Ne, Johnny je kasnije došao malo. Isto ja mislim da je te sezone, ali da je došao posle, on igrao sa drugom ekipom, isto mislim za nas je sve to tad bilo novo. Nismo ni mi, kad je Špara pravio tu ekipu, tad je Laza, mislim, i družili smo se i sve, ali nismo čak ni bili upućeni za basket koji će igrati, treba 3 igrača, tad su oni u suštini bili stari, ja sam tu negde, da kažem, bio još tu negde između, ubacili su me kao četvrtog, hajde taman, da bio sam korpulentniji, možda sam više odgovarao za basket tad i zove me Špara, dolazi, ja dolazim u četvrtak i mislim, ko poznaje Šparu, zna da kod njega mora da dođeš pripremljen, što se tiče bar taktičkog dela, gde smo mi otišli na to Jugovo, gde smo pravili akcije, gde smo se dogovarali kako ćemo da igramo, kako ćemo da branimo i sve to. I ja sam tad došao u četvrtak, pravo kad sam došao, išao sam popodne odmah na Jugovo da odradimo taj trening sa Šparom. Petak smo isto igrali basket i mislim da se igra u subotu turnir ili nedelju sad. Subota je bila, da. I tako tu smo krenuli, došli i ušli smo ne znam kako do finala. Stvarno smo se borili, jedna prelepa atmosfera u Smederevu, gde je bilo i dosta prijatelja i dosta ljudi napunio na domaćem terenu. Anonimusi u dresovima nekim, ne znam, nija belim sa jednim običnim upitnikom. Upitnik, da. Da, kao anonimusi, kao što smo i bili u tom trenutku, niko ništa nije znao za nas i rekao, hajde da se izigramo, pa šta dokle doguramo. Međutim, imali smo neku, seća se te utakmice da je bila jako lepa i za gledanje protiv kineske reprezentacije, sada... U23. U 23 je bila, da. Gde su došli momci jako spremni, fizički, i stvarno kad smo ih videli, rekao, bit će ovde teško. Međutim, mi smo ušli baš energično i bili smo stvarno sa tokom podrškom naših ljudi što su bili sa strane i stvarno je bilo baš dosta gledalaca. Mi smo dali sve od sebe i ja koji sam došao sa mora i koji nisam mogao ni da stojim u tom trenutku. Dobro, ti si napunio bateriju, sve si bio. I onda, bukvalno smo došli do finala tog turnira i izgubili smo od, sad se sećam, Peje i Poceko. Peja Poceko i onaj Vuleta, onaj momak iz Sarajlije. Da, Sarajlije, da. I gde su momci stvarno bili, mislim da smo bili na egalu, mislim da smo imali čak i šut za pobedu, da je Filip Stojanović tada šutu koji je odigrao sjajan turnir i mislim da on je imao jako dosta potencijala za basket, ali kasnije si povredio i mislim izdešavalo se, mislim da ima i povredu prednjih ukrštenih ligamenata i baš se pogodilo. Baš gadno. Da, ali je bio stvarno jako dobra ruka, visok i mislim da je za basket bio baš onako kvalitetan. Špara koji nas je tu sve razigravao, moj kum Krauč koji je stvarno bio u tom trenutku bio baš dobar za basket i stvarno neko jedna lepa ekipica da smo mi videli u tome da je to jako zanimljivo za nas. Meni se tad sport jako svideo i nekako mi je probudio to nekako energičnost koju nema možda u košarci, a ima u basketu. Gde ima dosta intenziteta, gde svaki basket je jako bitan, gde možeš da ispadneš iz grupe, gde posle 4 finale i uvek imaš neki motiv više da pobeđuješ i tako da mi se to tad jako svidelo. Nema lakih poena. Nema lakih poena, da. Kolega, ne znam, nisi bio na tom turniru, to je bilo kao da se igra fudbalska utakmica, navijanje, svaki poen je publika ispratila, odbrana, igraju bukvalno samo što nisu ljudi ušli da igraju odbranu, to je pritisak na sudije, čak i jedan sudija, neću da ga imenujem, nije hteo da sudi više, kako se zove, zbog tog pritiska, to je bio Peka, Đamši,
cijela ta stara ekipa garda, naša, da. To su nam bili sparing partneri u tom trenutku, četvrtak i petak. Kinezi u tom momentu, pošto znam da smo posle par dana mi smo išli Armagedon, sparingovali smo sa njima 2 dana, do 23 godine, oni su tada bili azijski prvaci, nisu znali mnogo, ali su non stop bili u kontaktu, tukli su... Fizički išli jako. Da, oni su ih pretukli, možda je bilo egal 4, 5, 5, 6, 6 i onda su Smederevci otišli na 21, 10, možda čak nisu ni malo prešli Kinezi. A finale, kao što je Torba rekao, je bilo znači na jednu loptu ili ovamo, znači da su isto i oni pobedili, ne bi bilo nezasluženo, tako da je stvarno, sećam se, taj turnir u Smederevu propratilo dosta ljudi i bilo je odličnih ekipa, tako da, eto, jedan dobar početak 33 priče Stefanove. Jest, posle toga su me pozvali da igram sa ekipom, sa Pejom, sa tobom i Darko Renić, Špara i ja. Bio je turnir u Požarevcu i sad posle tog turnira zove mene Špara, pravi se ekipa koja će da igra u Požarevcu turnir. Meni u tom trenutku Peja i Darko Renić koji su već pre toga igrali dosta turnira i znaju šta znači osvojiš i sve je bilo jako drago što sam sa njim u ekipi i baš mi je bilo drago kad je usledio taj poziv i došli smo u Požarevac, to je došli u Požarevac. Ko je to, Rodin turnir bio? Da, Rodin. Rodin. I mislim da smo se u polufinalu tu izgubili od ekipe Ralja, ja ne znam da li je posle kasnije osvojila taj ekipa. Da, Ralja je lagano osvojila. Kako je to bilo, 20? Pobedila je Ruse, ne znam tačno koji datum. Jeste, a Rusi su tada imali 2-3 ekipe, sećam se, 2 su možda čak imali. 2 ekipe ruske, mi smo bili treći kad se pošto nema utakmice za treće mesto, tako da sećam se, ti si na jednoj utakmici, ne znam preko koga zakucao, da li protiv jedne ekipe iz Kragujevca, to baš se sećam, postoji slika, tako da eto jedna lepa sportska priča. I to je da kažem i za mene iskreno uvek mi ostaje tu u sećanju, uvek taj početak, mislim, sve to kasnije je lepo, ali uvek se setim tih nekih početaka i kako je sve išlo i kako je sve to izgledalo, tako da mi je baš drago što je sve tako počelo i spontano i što sam prošao, da kažem, kroz sve stvari, nisam došao na gotovo, nego sam od početka išao da gradim, da kažem, i svoje ime i iskustvo u basketu. Morao si da se izboriš. Izborio sam se, da, i bilo mi je drago što sam prvo i sa svojim sugrađanima, posle i sa Pejom i sa Darkom, koji su stvarno me prihvatili u tom trenutku kao njihovog saigrača i stvarno mi je dosta značilo i njihova pomoć i iskustvo u tom trenutku i tu mi se čak i probudila još veća ljubav i želja za nastavkom da igram basket i da igram turnire. Inače, tada su svi vas videli u finalu, sećam se tog turnira, gde posle u finalu Rusi su čak nošalantno, imali su onog jednog dobrog šutera koji se povredio već u drugom, trećem minutu nešto ruku i Ralji boga mi ispeglala, pa to je nešto u početku bilo neizvesno. Isto malo nisu prešli. Da, 5-6 poena možda imali ljudi. Mi smo baš, sećam se da je baš bio neki egal basket. Sa Raljom 18-17 je bilo za njih. 18-17, za njih, da. Da, imali smo šut za pobedu nekim, međutim nije ušla lopta, tako da... Tako da sam i to, da kažem, to iskustvo mi je dosta značilo i posle toga svega završila se ta sezona, otišli smo na košarku, sećam se da me tada Špara zvao pomogao, to jest da dođem u Smederevsku Palanku, gde sam još više možda napredovao igrački i možda dobio neko samopouzdanje jer sam igrao sa njim kod trenera Ivana Stefanovića. Koji inače isto iz Požarevca. Koji isto iz Požarevca, da, jedan putem da pozdravim i lepa sezona je stvarno bila te godine. Imao sam faktički 2 odlična playmakera, to je Petar Šparović i Mladen Vitković koji je igrao na poziciji 4, koji je znao da doda pas, koji je u svakom trenutku gledao druge više nego sebe, kao i Špara. Jokić za siromašan na poziciji 4. To bukvalno, stvarno, ja kažem, žao mi je što je prestao da igra košarku, jer kad bih igrao bi sa njim, verovatno sa Šparom uvek, jer sam te sezone, ja mislim da sam imao u B ligi prosečno, sad ne znam, ne mogu da se seti tačno, možda 14,5-15 poena, tako nešto, a od svega toga da sam spustio možda 2 puta loptu dribling, sve se dešavalo. Sve na gotovo, jedan play, drugi i samo polaganje. I samo to mi je, da kažem, bilo toliko lepo za igranje i uživanje. Kad imaš 2 mozga na terenu. Da, tu je baš bilo i da kažem da mi je tu stvarno, mislim, Špara mi je pomogao da dođem, ali drago mi je bilo što se prema meni nije nikada othodio kao
Domaći smo sad, nećemo ovo, nego koliko puta se desilo je nisi ovo dobro radio, nisi ovo i stvarno mi je to dosta pomagalo da napredujem u svemu. Bio je kritičan, da, sa svih, da. Ajde, nema veze, nego Mislim, mora. što si svako znaš paru kakav je i dan danas i sve i ja kažem, ja sam njemu zahvalan što mi je pomogao prvo da krenem da igram basket, što me je zvao tada, a drugo što me je tada i vratio, da kažem, u košarku, gde sam ja došao da igram u Palanci te godine i gde sam se vratio, da kažem, i košarci i svemu ponovo na neku scenu, da kažem, košarkašku. Dobro, to tebi iskreno Tako znači, da. zato što kada je kraj sezone basketa ti imaš pauzu. Da. Koliko, boga mi, 3 meseca Pa tako, sigurno. 3 meseca, a u tom trenutku sam onda krenuo da igram basket, posle te sezone. I sve je počelo tako što smo se skupili Smederevci, ja, Vukas, Laza i moj kum Dušan i Špara, naravno, tu koliko je mogao da pomogne, jer smo se svi rotirali po turnirima. Napravili smo svoj prvi dres, tako smo i krenuli, Anonimusi, mislim da je jako onako upečatljiv i sve. Zaboravio sam možda i ovom putem da ga ponesem, da predstavim ljudima kako izgledali. Postaćeš nam sliku da izbacimo mi na Instagram. Može. I dogovarali smo se, uglavnom smo u početku bili samo finansirajući, napravili smo svoj neki brend i da krenemo po turnirima pa kako bude. I da kažem, pravili smo neke solidne uspehe, nismo sad na nekom, da kažem, vrhunskom nivou. Uđemo u polufinale, igramo četvrtfinala i tako uđemo u finale, ali mislim da u tom trenutku nismo osvojili turnir. Sad ne mogu da se setim. Tu ste uvek blizu, ali... bili, ali mislim da nijedna ekipa u tom trenutku nije baš htjela da se susretne sa nama, jer smo bili stvarno željni dokazivanja svega. Standardni učesnik polufinala. Da, tako da smo se tu stvarno i borili, trudili i onda je bila situacija da smo otišli na kup. To je bila kup Dejana Dimitrijevića i gde smo stvarno odigrali jedan kvalitetan. Tad je došao Nemanja Stanković sa nama, to je mladi reprezentativac basketa, levoruki, da, sa ove godine je bio u Kini. I on je došao da nam pomogne i stvarno smo izgledali baš dobro. U četvrtfinalu smo dobili kvalitetnu ekipu, igrao je Vladimir Trajković, Nemanja Drašković, Perković i Vuko Bradinović. I to nam je dalo vetar u leđa, posle smo igrali sa Vulsima koji su isto napravili jako kvalitetnu priču kod njih u Palanci isto. I ovim putem i njih pozdravljam što su i oni pronašli svoju ekipu i napravili jako kvalitetan i konkurentan tim. Gde smo se stvarno mučili, gde su u jednom trenutku oni dosta vodili i mi smo pogodili trojku, neku za pobedu u zadnjoj sekundi i eto tako smo ih dobili, bukvalno je bio egal. I tako da od tada smo možda, da kažem, napravili možda neko malo ime i da se malo čulo za nas u tom trenutku. Posle toga je usledio poziv, da kažem, velikog Ivana Žuće Popovića, gde sam posle tog turnira, ili možda čak i pre toga smo se nešto čuli, sada ne mogu tačno da se setim, gde me zvao da igram sa njim u ekipi gde je igrao Dušan Samardžić, Žuća su bili standardna ekipa, onda je bio Miki Milovanović i ja smo se priključili toj ekipi gde kad me zvao Žuća ja sam stvarno bio oduševljen, da kažem, jedan deo me Špara uveo u basket, a da kažem malo ozbiljnije i sve to je Žuć, gde sam zahvalan stvarno njemu što mi je dao priliku da uđem u njegovu ekipu i da osetim i kako se osvaja turnir i kako se... I mislim, on je do tada već i napravio njegovo veliko ime, napravio svoje ime veliko, tako da mi je to baš dosta značilo da osetim kako sve to izgleda. Sećam se da je bilo jako naporno jer smo igrali, što ne znam, pričao i Žuća u prethodnom podcastu. Je li to kada je Žuća trebao da igra za UB, pa ima operaciju slepo creva, pa pauzu? Da. Te sezone sam, i me je poznao, sad ne znam, mislim da li je bilo ili na polusezoni, mislim polusezoni basket. Da. Ili kako šta sad ne mogu tačno se mislim da je on pričao da je to leto bilo, da je rekao da ima sve turnire da igra do kraja. Da, sve, bukvalno smo, sećam se, putovali i išli na Zlatibor, tad sam igrao sa Anonimusima. I on igrao sa drugom ekipom i onda to sam se ja dogovorio da igram sa mojim Smederevcima i onda smo posle toga putovali odatle pravo za Bosnu, za Derventu, gde smo cijele noći putovali, nismo spavali, došli smo tamo, trebali smo da igramo basket, sad ne mogu tačno setim vremena, ali znam da je nešto bilo jako rano gde smo mi došli, zvali smo organizatore koji ljudi možete nas pustiti da otspavamo bar 2-3 sata, nismo spavali cijele noći, sećam se čak i da se Duka 2-3 puta mu se desilo zatvorio oči u putu da smo mogli da izginemo sve, baš je bilo
Baš je bilo naporno sve to i došli smo tamo, odspavali par sati, izašli su nam stvarno u susret i osvojili smo taj turnir. Tako da nije mi bilo teško ništa što se svega toga tiče i to mi je sve jedan prelep period, da kažem, tog nekog uvođenja u neki ozbiljniji basket i da naučim neke poteze od njih gde su oni već bili na nekom ozbiljnom nivou. Viš ti kako je to zanimljiva priča, gde god je Žuće u priči, neka čudna putovanja, jedva se krpi, sponzorini na mapi, ali uvek neka dobra priča sad ispadne. ovom prilikom moram i da pozdravim Ljubišu Deretu, Žućinog prijatelja, koji bi ga sponzorisao iako kući igra protiv porodice. Kuće, je bukvalno to, zato što je Ljubiša stvarno svaki taj turnir nas je, da kažem, eto, sad ispoštovao maksimalno i što se tiče i kotizacije i što se tiče i prevoza i hrane i smeštaja, stvarno ni u jednom trenutku nije pitao niti bilo šta, jedino smo dobili uslov da ostavimo prnjavar. To sve može, ali mora da se osim prnjavar. Mislim, to je kroz šalu bilo, ali prnjavar je najbitniji, tako da bi ga ovim putem pozdravio puno i zahvaljujem mu se na svemu, jer da nije bilo ni njega, ne bih ja ni, mislim ne bih, verovatno bih se možda i skrpili i sve, ali dosta mi je u tom trenutku pomoglo što tiče finanskog dela, da mi možemo da odemo na turnir i da zaradimo taj neki novac, da bi mogli nastavimo dalje da igramo i sve to. Od Ljubiše Derete ste imali totalni all inclusive, tako? Da, sve, tako bukvalno od doručka, ručka, večere, do prenoćišta, do putovanja i kad god je mogu uvijek je došao da nas podrži i stvarno jedan, da kažem, ljubitelj basketa koji stvarno je dosta pomogao što se toga tiče. Jeste, Žuća ga je baš nahvalio, kaže jedan veliki gospodin pre svega. Jest. A inače, kad si spomenuo Derventu, mi bih htjeli ovim putem da pozdravimo Trix3 Derventu, jer oni su nam ljudi pružili podršku i Bože zdravlja da se vidimo na turniru kod njih. Veliki pozdrav za Derventu od mene. Pozdrav bih i ja puno što su nam i tada izašli u susreti i tako i oko organizacije svega, tako da, mislim, stvarno bio i lep turnir i lepa organizacija i ako se pogodi opet nekad trenutak, volio bi da odigram još koji turnir tamo. Inače, turnir dug sa tradicijom 23 godine, sad će biti 24. godina kako si igra. Da. Jeste i dolaze dobrih ekip, mislim, gde god se igra, dobrih igrača. Gde god da se igra i po Srbiji, i po Bosni, i Republici Srpskoj, i po Hrvatskoj, i svuda gde god da se igra, nigde nije lako osvojiti turnir. Koja god ekipa da je došla, jer je basket dosta teži, igra se od 21, ima vreme i može svakom da se otvori u tom trenutku i šut, a tebi sve da stane u tom trenutku i može da izgubiš od svakog i da dobiješ svakog. Ako krene jednog igrača, što kaže Žuća i Pejak. Da. Koji igrač Peja je bio prangijač? Krmeljivi. Muca Latinović. Muca, rešio finale čovjek, 7 komada, ma to preko ruke. Baš mašina bi prošla kroz ovo. Dečko došao prvi put da se, ajde to što je mamuran bio, nego prvi put je imao dodirnih tačaka sa Trix3 basketom, došao, brate, raspuca se čovjek i osvojiše lagano prvo mesto. Ali ajmo da ne skrećemo sa teme. Torba, dalji tvoji koraci? Dalji koraci u svemu tome je bilo da se pravila ekipa Partizana, Trix3, gde su oni u tom trenutku sklapali ekipu. Sećam se da je u tom nekom trenutku trebalo da bude Bogi Dragović, Nikola Vuković, Vufi, mislim sad koliko sam ja sad čuo te priče, sada ne znam, Žuća Popović, Mare Stevanović. Međutim, da su oni dobili neke dobre ponude iz Kine i otišli su tamo. Da kažem, opet mi je Žuća tu pomogao u svemu tome. Samo oni Čakarevi su bili tada. Da, ovo je Čakarević, da ne zaboravim sad, eto, prošlo vrijeme, sa Čakom sam i igrao posle te godine. Čaka stvarno jedan izuzetan igrač i trener sada i u tom trenutku nam je dosta značio kao iskusan igrač i dok igrao sa mnom za savjete na terenu je dosta pomogao. Što se toga tiče, tada je Šone Bošković bio trener, sastavljao ekipu. Žuća, ja mislim da me u tom trenutku predložio Šonetu da dođem na par nekih treninga. Desio se neki sparing u Novom Sadu sa, mislim, ekipom UBA i ne znam da li je bila još neka ekipa i Žuća me zvao da li hoću da dođem sa njima da sparingujem, da je treba im jedan igrač.
mislim da nisam bio ni u opticaju da budem u toj ekipi, nego da dođem da igram, ali opet me Žuća u tom trenutku zvao i otišao sam sa njim i da kažem da sam dobro istrenirao, da se sve pogodilo, gde Šone, možda i u razgovoru sa Žućom, rekao, daj da... To je taj mali. Daj da potpišemo. Ja garantujem za ovog momka. Da, bukvalno tako i ja sam se vraćao nazad iz Novog Sada i bukvalno sam odmah obavio razgovor. Sve sam se dogovorio, ja kad sam i pričao sa Šonetom tad, ja sam rekao da mi je želja najviše da igram i sve to, da mi je rekao Šone, to sve će doći, naravno moram se zasluži, ja sam rekao daću se od sebe, potrudit ću se i tako je i bilo. Sutradan sam odmah došao na trening i tu je, da kažem, tako neki moj susret sa Partizanom i tako sam ja u tom trenutku došao u Partizan i potpisao sa... Ko je bio ta? Ti, Čakar, Žuća? Žuća i Mare Stevanović. To je bila, da kažem, neka ta prva ekipa koja je, da kažem, i predstavila Partizan na jednoj velikoj sceni gde smo mi krenuli od ničega, bez poena svi, da kažem, opet neki moj put što mi je jako drago što sam krenuo opet sve iz početka i od nule i što nisam niti došao u neku ekipu odmah koja već ima Challenger, Masters, sve, jer mislim da je to odmah neki veći pritisak da nosi na gotovo, da, ali mislim da nosi dosta veći pritisak kada ti dođeš i neka ekipa već koja je oformljena, napravljena, nego ovako kad ti nešto gradiš iz početka, tu, tako smo krenuli, mislim da je Žuć imao nekih sitnih poena, da nije imao mnogo, ali imao je najviše iskustva od svih nas i dosta nam je pomogao u tom trenutku da se mi snađemo što se svega toga tiče. Otišli smo na tih par turnira nešto po Srbiji, nismo nešto se, da kažem, pokazali na početku sjajno. Tu je bio trener Šone Bošković, kog ovim putem isto pozdravljam, da kažem sve reči hvale i čovjek koji me je otkrio za basket. Je verovao u nas i dalje i mi smo sve jače i jače trenirali, koliko god smo izgledali možda nešto loše u tom trenutku. Verovao je svakim danom i svakim treningom i mi smo stvarno u tom trenutku nismo uopšte razmišljali o bilo čemu sada zašto smo izgubili sve, nego smo stvarno dođemo na trening. Seća se da koliko puta Mari i ja smo pali na nos od treninga od 1 na 1, od 2 na 2, od svega. I gde je posle došao, mislim, spominje Mareta, ne kažem da su ostali, isto su i ostali Mare, i Žuća i Čaka, nego što smo Marija bili na visokim pozicijama, pa smo uglavnom igrali 1 na 1, jedan protiv drugog. Znam koliko puta smo bili do krajnje granice, jedva stojimo, ali i dalje se borimo, nećemo da dozvolimo da pobedi neko od nas. I tu smo, da kažem, napravili jedan lep uspeh. Prvo je bilo osvajanje turnira u Hrvatskoj, Hakl na taksiju. Čuveni, kako se zove? Da, Hakl na taksiju. Turnir, da. Tu se desilo da se Mare povredio, da je morao da igra Šone, jer nismo imali trenutno tada u rosteru 5. igrača. Igrao je Šone sa nama, gde, mislim, ko zna Šoneta, zna da taj čovjek, da li ima malo viška kila, da li je bilo šta, on će uvijek da da sve od sebe da pobedi, takav je karakter pre svega i to ja mislim da je prenao na nas, da mi budemo takvi isto, da budemo željni uvek i da se nikad ne predajemo, kakav god je rezultat, šta god je. Mi smo u tom trenutku pobedili u finalu ekipu, sećam smo nešto u četvrtfinalu se borili, da li ćemo, da sećam se da smo nešto vodili, pa smo primili neku tešku trojku, da li od table i bilo je nerešeno, išlo se u produžetak i mislim da je u tom trenutku to rešio Žuća posle toga, da je dao koš i tu smo pobedili. I dođemo u finale sa Krupnjem, koji je tada bio jako dobra ekipa, mislim da su godinu pre toga bili državni prvaci. Edin Alen, da, Miki Milošević, kojem čestitam rođendan ovog puta, i Peja. To je ta ekipa bila, mi smo tu dobili taj basket i sećam se da je to bio quest za Challenger u Hamburgu, gde sam tad slavio kao da sam osvojio možda trenutno svetsko prvenstvo u fudbalu. Prvi put idem na Challenger, prvi put gledao sam milion puta pre toga dok sam igrao košarku, sve te turnire. I da kažem da mi je ono bilo baš drago da osetim kako izgleda otići na neki feeding turnir. Posebno što ideš sad da kažeš van Balkana. Van Balkana, da. I to mi je stvarno bilo, da kažem, jedan prelep osjećaj i danas mi to ostaje u sećanju, gde je Čaka, ja mislim da je rešio, u stvari, imali smo teško polufinale isto, gde smo igrali protiv Bogija Dragovića, Vufija,
Lazića, mog saigrača, bivšeg i trenutno saigrača Smedera, da, Johnny-a, koji je stvarno bio, pokazalo se da ima veliki kvalitet za basket. Igrali smo protiv njih i čak je... ekipa Bulls? Ne, to je ekipa bila Moneyball. Moneyball, da. Vuko Bradinović, to je ta ekipa. I tad smo bili produžeci, sećam se, ceo basket i težak, pogotovo što su oni iskusni dosta, što su jako isto kvalitetni igrači i došlo je do, stvarno, basket je ono težak i za gledanje i za igranje, jer je fizički dosta kontakta i svega. Prljav je bio dosta i seća se dečaka da smo nešto radili, neku akciju za te neke kratke akcije, za kada dođu te završnice, kada treba se da neki lagan koš i gde je to prošlo i gde je Čaka rešio i dao za pobedu. To je, da kažem, možda je bilo neki prekretnica u tom trenutku da mi finale odigramo sa više samopouzdanja nego možda što i kad smo došli na turnir. I tako smo izborili taj Challenger, posle toga smo otišli na prvi Challenger, to je bilo u Hamburgu, gde smo došli svi jako motivisani, idemo prvi put, izborili smo ga, znamo kako izgleda kad izboriš turnir, daj sada da iskoristimo to. Kvalifikacije su bile protiv Pariza, ekipe Pariza i ekipe, da sad, Bamberga ili tako nešto, ne mogu se setim, znam da su bili neki mlađi igrači, da, Nemci i kvalitetni onako klinci, da kažem. I tu je bilo basket sa tim klincima smo dobili, da kažem, laganije i onda drugi basket protiv Pariza, sada i svi koji prate basket znaju da je ekipa Pariza jako kvaliteta i da su bili u finalu olimpijskih igara i svega toga, to je bilo malo drugačiji sastav, ali mislim da je igrao Segela, nisam siguran, ili ne znam sad u kojoj igru trenutno u tom trenutku. I gde je bio jako težak basket, jako tvrd, oni su nešto poveli, 2-3 razlike, mi smo tu preokrenuli, dobili taj basket i ušli smo u glavni žreb. A kvalifikacije moraš da dobiješ oba basketa, to jest da budeš bolji od te druge dve ekipe da bi ušao u glavni žreb, da odeš na turnir da igraš. Mi smo ga izborili, a to smo izborili kvalifikacije. Tako da još dodatni, možda i pritisak smo imali tada, ali kada smo to, nam je dodalo dodatnu motivaciju, opet što kažem koliko znači nekad i ti basket, koliko može da bude teško, ali kada se izađe... Da, kad dobiješ težak basket, onda si psihički, da, vidiš da možeš, da pokažeš sebi da vrediš i otišli smo u grupi, ušli smo u grupu sa Džedom i druga ekipa je bila, ja mislim da je Düsseldorf, gde su isto dve jako kvalitetne, Džeda je tada igrao Drašković za njih, da, jako kvalitetna, Varanauskas i... Tada je onaj Aleš Kunc pravio ekipu. Da, Aleš Kunc. Oni su napravili dobru jako ekipu, Kevin Kor, ne Kevin Kor, ja mislim, je li ko je igrao, mislim da jeste možda, jo. Tako da, i tu smo igrali, izašli smo iz grupe, dobili obe ekipe prvi dan i onda smo, rekao, čovječe, na četvrtfinale sutra dan idemo, rekao, daj sutra damo sve od sebe, vidimo da možemo, daj da nastavimo dalje, mislim, nemamo mi sad neku dozu pritiska, stvarno nismo imali ni od kluba, ni od nikog. Bukvalno anonimusi. Anonimusi, da, opet da kažem iz početka, ali nismo imali nikakav pritisak u tom trenutku da mi moramo, tek je oformljen klub i sve, ali hoćemo svi da se dokažemo da možemo da igramo taj sport. Onda smo, sada ne mogu da se setim, u četvrtfinalu u kojoj smo ekipu isto dobili, dali Hamburg, domaću ekipu, i seća se da smo u finalu igrali sa Limanom, gde smo okrenuli basket, bio je tu egal sve vreme, za Liman su igrali tada i Pašalić, Kojić, Ratkov i ko je tu još bio, sad ne mogu da se setim. Kilijan. Da. Ta ekipa, gde su oni već jako dugo u tom sportu, već onako jedna jako iskusna ekipa i nema mnogo ništa i da se priča o njima, jer znaju svi koji su šta su, da. Mi smo sa njima igrali egal, onda u jednom trenutku krenula kiša, napravila se pauza da stane, da se teren osuši i sve to, nastavili smo taj turnir i mislim da je bilo pola koša za Liman, mi smo imali šut za pobedu, Čukarić je šutno, ali nismo pogodili, ali smo izborili Masters novi, jer kada se uđe u finale, tada je bilo tako, finalisti dobiju iz Challengera, dobiju Masters. Gde smo, da kažem, bili jako zadovoljni prikazanoj igri i celom tom turniru kako je sve to izgledalo. I da kažem da smo tu možda već shvatili da mi možemo i da sve što smo radili do sada, da polako
da kažem da se isplati na neki način, da trebamo i dalje da nastavimo da radimo i da treniramo. Ukazao nam se put. Ukazao se na put, da. Onda se desilo da smo igrali sledeći Masters u Pragu, to mi isto bio prvi Masters. Došli smo tamo i u grupi smo imali Liman i Varšavu. Prvi basket igramo opet sa Limanom, posle Hamburga, to je ponovo, i sećam da smo taj basket možda odigrali, pa da kažem u tom trenutku možda i najbolji tokom cijele sezone što smo igrali. Da smo Liman dobili nešto 21-12, gde smo pogađali stvarno i sve i svašta, igrali odbranu. Ja kažem, nekad volim i dan danas da pustim taj basket da vidimo koliko smo mogli tada da igramo odbranu i kako je sve to izgledalo. Mislim da je bilo fantastično, gde smo onda shvatili da trebamo da nastavimo i dalje da igramo, da cepamo. Posle toga je došla ekipa Varšave, tu smo izgubili nešto pola koša, to je da kažem bilo malo, možda smo i u tom trenutku malo poleteli, malo se opustili ili možda malo i sve to što smo napravili da tada neki rezultat kao sad ćemo lako, a onda shvatiš da si na Mastersu i da ne postoji ništa lako, kakva god ekipa da dođe i koja god da Varšava je bila u tom trenutku kvalitetna ekipa. I posle toga, ja ne znam, 4 finale s kim smo igrali sa Ulambatorom, polufinale smo igrali sa Izraelom, Tel Avivom to jest, i finale sa UB. Tako da smo Ulambator i to je jako fizički teško, iscrpljujuća ekipa, Mongoli, koji su uvek u kontaktu, koji su uvek fizički dole napadaju ređima, zidari, da, jako nezgodni i uvek je jako teško igrati protiv njih, jer stvarno imaju neki svoj specifičan stil koji stvarno im donosi rezultat i nije lako igrati sa njima, gde smo ih dobili, da kažemo, taj basket nas je dosta izmorio. Dobili smo ga, ali taj basket uvek potroši. Kao, na primjer, sada kad igrao i sa Gagom Bjelicom, ja kažem, sa njim kad igram i kada pobedim, ja mislim da posle toga mogu da idem kući da odmorim, pošto uvek je iscrpljujući, uvek je jako teško, što to su takve ekipe i takvi karakteri da se nikada ne predaju i da će uvek da te namuče, pa kakav god bio rezultat. Tako da smo dobili Ulambator, posle toga smo igrali sa Tel Avivom, desilo se da im se povredio jedan igrač, međutim oni su u tom trenutku i sa 3 igrača igrali jako kvalitetno, oni su izbacili ekipu Rige, koja je tada bila u jako dobrom sastavu sa, mislim... Lasmanis, bio je Mijezis, Krumins, ne znam ko je još bio, Strelnijeks, ja mislim, i tako da jako kvalitetna ekipa, oni su ih dobili sa 3 igrača, gde su se stvarno pojavili i oni na sceni prvi put i jako dobra ekipa, gde smo ih dobili, da kažem, polufinalno malo lakše, jer verovatno su se iscrpeli protiv Rige sa 3 igrača i onda tu smo imali malo i sreće. I u finalu smo igrali sa UB-om, gde smo izgubili 21-19, ja mislim da je stvarno bio dobar jedan basket, kvalitetan, gde je Strahinja u tom trenutku stvarno pogodio, ja mislim da je šutirao 6 od 7 za 3 poena, da je pogodio sve. I tako da mogu da kažem da prvi challenge i prvi master sam ušao u finale i to mi je, 2 finala. Za sve nas je to bilo, da kažem, jedan veliki uspeh, ali u basketu moraš konstantno da se dokazuješ i sve to iz sezonu u sezonu, iz turnira u turnir, sve se to da zaboraviti ako i ne pokazuješ to u svakom sledećem turniru. Baš tako, evo Stefane, kad si već pomenuo ekipu Ulambator iz Mongolije sa velikim uspehom, Marko Dugoš je branio boje pomenute ekipe i evo javni poziv za Dugog da nas udostoji da gostuje u našoj emisiji Pick and Flop. Da ne bude da smo zaboravili nekoga. Pozdrav za Dugošiju, Dugi je stvarno dosta pomogao ekipi Ulambatora i mislim da ih je podigao na još jedan veći nivo i to je stvarno jedan ozbiljan igrač kog sam ja gledao pre toga isto, jer je on dosta duže igrao od mene taj basket i igramo na sličnoj poziciji i radimo neke slične stvari gde on to stvarno radi savršeno i stvarno jedan jako ozbiljan igrač. Tako je. Reci nam, Ta sezona kako je prošla s Partizanom, ta prva vaša? Ta naša prva sezona je, da kažem, jako uspešno prošla od, da kažem, nepoznate ekipe na svetu i nepoznati ovako, mislim nepoznati, Partizan je jedan veliki klub i veliko ime, ali da kažem košarkaški brend i da ne pričam mnogo o tome, svi znaju šta je Partizan i koliko je dosta i košarkaša i fudbalera i ostalih sportista
igralo za taj klub veliki, sportsko društvo. Mi smo došli do toga da budemo na kraju sezone 10. ekipa na svetu, što ja kažem, to ja mislim da je jedan veliki uspeh. Za prvu godinu. Za prvu godinu i za sve, tako da ja kažem, baš mi je bilo drago što sam igrao sa tim momcima i što smo proveli jedni lepi godinu dana i tako da što se toga tiče. I tada koliko vas ima? Niste imali 5. i 6. Ne, igrača? igrali smo naš četvorica sa trenerom Šonetom Boškovićem koji je uskakao kao peti igrač kad nije mogao neko i izgurili smo da budemo 10. na svetu. Posle toga, sledeća sezona smo polako počeli da gradimo ekipu. Počeli smo da dodajemo na sve to, da dodamo neke igrače što bi nam doprinelo da napravimo još veći rezultat. U tom trenutku je s nama i trenirao Johnny Lazić i stvarno vredno radio i videlo se da je imao veliku želju da i on napravi jedan neki veliki lep rezultat. I tako smo krenuli, da kažem, u sezonu sa prvim pojačanjem Nikolom Lazićem i tako je krenuo neki, da kažem, početak sezone. Odigrali smo nekih par turnira i onda smo kasnije doveli Andriju Milutinovića, koje je veliko košarkaško ime. Da, Andrija je igrao za oba naša kluba. Za Zvezdu i Partizan, da, gde nam je u tom trenutku doneo, da kažem, kada je došao prvi trening, videlo se da ima dosta potencijala za basket. Prvo što smo videli kod njega je da je strašan defanzivac i da je jako dobro se snalazi u odbrani. Posle toga je na to sve nadogradio još već kako je već ulazio u basket, pošto pre toga nije imao čvrstinu, da, šut. I sa njim je dosta radio Šone Bošković, gde je išao sa njim i sa Lazom na neke turnire po Hrvatskoj, po Srbiji, gde su se faktički uigravali. Što se kaže da ih kali. Da ih kali, da, i igrao je Šone sa njima isto tako turnira i gde ja mislim da je to baš dosta pomoglo ta Šone, to da kažem, volja da ih što pre ubaci u 3x3, jer nije isto košarka i basket, taj prelazak uopšte nije lak i mislim da su i njihovim kvalitetom i Laza i Andra i pogotovo Andra što je već igrao pre toga jako ozbiljnu košarku, dosta im je bilo lako da uđu u 3x3 i da razume, Laza je pre toga igrao godinu dana, tako da on imao dosta iskustva. Ranije se uklopio što se toga tiče, Andra je kasnije polako sa Šonetom, ali nije mu trebalo mnogo vremena. I kasnije je došao i Milivojević. Ako se ja sećam, sad me ti ispravi ako grešim, ja mislim da su oni čak kao, da kažem, drugi tim Partizana u Požarevcu osvojili turnir, ali tako? Andrija igrao... Andrija, Steva Jovanović, Johnny Lazić, da kažem, vi niste, to se sećam. I Nemanja Drašković. Da. Zato što su bili na nekom drugom turniru. Tako nešto je tako bilo, jeste, to ste u pravu. Oni su tada i pokazivali tada i kvalitet i mislim da je posle tog turnira su već videlo se da su se jako brzo prilagodili svemu tome. I došao je tada Milivojević koji je, da kažem, bio, mislim, je ostao, da kažem, lider naše ekipe. Posle toga i gde se pokazalo da kad je došao prvi trening, odmah se videlo u njemu ta neka vatra i ta neka energija da se, da kažem, i osetilo u vazduhu da će nam doneti baš dosta sa te, da kažem, napadačke strane i da kažem tog lidera. Da, kao što je Strahinja možda u Ubu, kao što je Koja u Limanu, tako je i Šalitra se osjećalo da će da bude taj neki glavni vodeći igrač koji će nam dosta pomoći na terenu. Dečko je došao, jako je bilo drago i prvo baš je bilo zapanjujuće kad je došao prvo 2-3 treninga, odmah skočio, zakucao u odbrani, baci se, znači stvarno neka... Čisto da vidite da vidi kako je šta, to, da. I stvarno se odmah tu došao je da pokaže autoritet i mi smo ga stvarno i prihvatili odmah. Svi su dobri momci sa kim god da sam igrao, nemam stvarno nijednu lošu reč da kažem za nekog, svi su bili vredni, svi su dosta radili. Nije bilo ni jednog da kažem da nešto zabušava, nego su stvarno se svi posvetili maksimum. Tada je Milivojević otišao sa nama na challenge u Clermontu gde smo ušli u finale i izborili Masters i tad se videlo polako da smo sklopili jednu sasvim dobru ekipu. Gde smo dosta trenirali, dosta smo radili, Andra Milutinović se polako uhodavao i polako nam se priključuje na sad, ne znam, sledećim turnirima gde je
napravio jedan veliki doprinos, da u jednom trenutku, što su i pričali, koja god ekipa da ode, više nema da će da igra ovaj, da li će onaj, kao je bolji, nego sve jedno, koja god ekipa da se pošalje, bilo je teško na treneru da se odluči koja će ekipa otići na neki turnir. To je Johnny baš rekao u emisiji, kaže, funkcionisali ste ko sada, bilo ko 6 igrača da je išao, to je to. Eto, bukvalno, i stvarno na treningu je prštalo. Znači na treningu kad se dođe, mislim ja kao prvi, kao igrač volim tako nešto, gdje je bilo dosta i svađa i svega, ali to nije bilo ništa iz neke loše namere, nego su stvarno svi bili željni dokazivanja, a i trener Šone Bošković je to znao sve da balansira, pa nam je onda tačno spusti malo, jer dođe i naporno je cela sezona, nervoza, jedan turnir, drugi, ko će da igra. Svako ima tu neku, da kažem, sportsku želju za dokazivanjem i mislim i nema šta tu ni da se lažemo, svako od nas voli da igra turnire i svako od nas je željen da ode na turnir i da pokaže to. Tako da se napravila jedna zdrava priča, jedna zdrava hemija između igrača, jedna zdrava borba na treningu i ta želja za dokazivanje koja će ekipa otići na turnir. Mi smo posle toga pravili stvarno jedne dobre rezultate, mislim da smo te godine 5 Challengera osvojili, da smo bili u finalu Mastersa, da smo jedan Masters osvojili u Manami, da smo igrali, da smo bili 2 puta treći ili jednom treći, jednom četvrti na Mastersu, gdje smo stvarno napravili jedan veliki iskorak i gdje smo te godine završili kao četvrti na svetu. Tako da ja kažem, to je bilo stvarno fantastično i stvarno sve izgledalo baš jako dobro i bilo je uživanje igrati basket. Vi ste tada osvojili šampionat Srbije, tako? Da, to je drugoj sezoni, da. Pre toga smo godinu dana igrali finale, izgubili smo finale. Prošle godine smo igrali finale sa ekipom UBA. Nije igrao Strahinja, tada se povredio. Ne, ja mislim da nije igrao Strahinja te godine. Igrali su Barać, Branković i ne znam, mislim da su igrali da se u stvari Barać povredio. Igrali su sa 3 igrača. Baki se povredio tada. Osvojili smo to državno prvenstvo i da kažem najveći uspeh možda u mojoj karijeri je to osvajanje tog Mastersa. Da kažem za sada, pošto se ne zadovoljam time, ali da kažem najveći uspeh do sada je možda osvajanje tog Mastersa u Manami, gde smo otišli Žuća, ja, Stefan Milivojević, Šalitera popularni i Mare Stevanović. Taj turnir je, išli smo iz kvalifikacija, mislim da smo mi i Novi Sad jedina ekipa koja je uspela iz kvalifikacije da osvoji Masters. Stvarno seća se, mislim, i finala tog gde je Milivojević u jednom trenutku, to je kao anegdota, jedno smo stajali na nogama, prvo što je bila isparina i da kažem sparno je bilo tada za igranje i igramo pre toga dan igramo od jutra, kvalifikacije pa onda prvu utakmicu u grupi, drugu utakmica pa četvrtfinale, polufinale i na kraju finale ja ne znam gde smo više iskupili te snage da ja nisam mogao stvarno da stojim. U tom trenutku je ostalo možda minut do kraja, mi smo svi popadali, bukvalno ne možemo da stojimo. U tom trenutku Milivojević se hvatio ga grčevi, on ne može više da hoda, ne može da stoji na nogama, seda na klupu i u tom trenutku se dešava neki prekid gde ja dolazim Stefo izmena, on kao brate ne mogu, podigo nogu onako, oni ga tamo koliko toliko poradaju. Da, i ja uzem i, pošto ne mogu više ni da stojim na nogama, ali bukvalno nisam, vrti mi se sve u glavi, ja uzem i sklonim ga sa klupe, bacim ga na zemlju i sedem na klupu i sudija u tom trenutku mi pokazao, ajde ustani, kao mora da se vratiš. Ja sam samo dodirnuo, da kažem, klupu i odmah sam nastavio ustao i ja kažem, u tom trenutku se dešava da meni je igrač napao 1 na 1, ne znam, verovatno nije primetio to, nego je pustio pas i krenuli su neku akciju, jer ja mislim da je krenuo samo na mene, čak i da nije ni krenuo pored mene, bilo šta da bih ja pao na zemlju. Bukvalno nisam mogao više da stojim na nogama. I oni su promašili taj šut za pobedu, trojku i tu smo osvojili Masters. Da kažem, jedan prelep osjećaj gde smo imali podršku i naših ljudi i navijača i gde je stvarno bila jedna fantastična atmosfera i možda neki, da kažem, trag koji će ostati za upamćen kod mene. Jedno lepo basketaško iskustvo. Jedno lepo, da. I samo bih hteo da još da kažem da pohvalim navijače Partizana i gde god da smo igrali na svetu, po svetu,
Da li je to bila Kina gde su se skupili Za Kinu navijači, znamo. da, ja to moram da Shenzhenu. spomenem, Shenzhen, gde su došli momci da navijaju, gde su i sada mi par puta pustili poruku ako budete igrali u Shenzhenu, hoćemo da skupimo da dođe jedna Moj cijela drugar tribina. Zeka, jel tako? Zeka, Tako da, je. veliki pozdrav za njega. Hoće da skupe da se napuni jedna cijela tribina u Kini kada budemo igrali u Shenzhenu, ja mislim da to će biti najdrže gostovanje nekih navijača i da će... Priča žuća da su bili fascinirani Kinezi i to je... Bukvalno u jednom trenutku, prvo što su oni gde smo imali tamo naš jedan deo za igrače, gde imamo da se relaksiramo posle basketa ili pre basketa da se spremamo, oni su došli momci, mi kad smo videli bilo je stvarno... Spremni smo, to je to. Da, spremni smo, to je to. Daćemo sve od sebe, to je nešto sigurno. Onda gde god da smo dalje igrali, svuda smo zatekli i simpatizere i navijače Partizana. Uvek vas je neko bodrio. Uvek nas je neko bodrio, ja kažem, to je neko breme i nešto koliko je, da je to mnogo lepa stvar, da kažem. Ali vama znači, koji god da je klub, nebitno Partizan, bilo koji klub da je, da imaš ti negde da neko iza neki huk, da te pogura, da imaš podršku, nisi sad tamo, ko su bre ovdje? Jest, seća se u Bahreinu, tad kad smo igrali, to jest u Manami, došli su ljudi obučeni u partizanovim dresovima sa zastavom Partizana i stvarno da kažem da odeš bilo tako negde daleko i da očekuješ da će tu doći podrška, da će biti ljudi koji navijaju za Partizan. Ja kažem, mislim da to nijedna ekipa do sada ja nisam video da ima takvu podršku kao što smo imali mi. Tako da mi je to... Nema, generalno ti kad pogledaš i u košarci, to samo mogu da kažem Partizan i Zvezda. Da. Nema ko više, ajde možda Grci, ali šta znam. Da. Ali nema, to je to. Nema, bukvalno, tako da kažem, to je jedan prelep osjećaj i nešto što, ja kažem, ne može svako da doživi. Gde su i druge ekipe ostale fascinirane, čak i FIBA je bilo oduševljena svim tim stvarima, šta se, bukvalno je to izgledalo baš onako prelepo. Na kraju sezone prvaci Srbije. Na kraju sezone i prvaci Srbije, tako da to je, da kažem, možda i šlag na tortu. To je bilo nešto pred kraj sezone i gde smo osvojili taj turnir i da kažem gde smo već pokazali da smo jako ozbiljna ekipa i da možemo. Moram da kažem da mi je jako ostao žal za završni turnir te godine u Džedi, gde su najboljih 12 ekipa na svetu igraju i ko osvoje kao prvak turnira i gde sam se... Nešto kao svetski, kao prvak. Svetski prvak, da. Gde sam se ja povredio, gde smo otvorili sa Majamijem, koji u tom trenutku igraju Jimmer Fredette i Travis, Maddox, jako dobra ekipa, jako kvalitetna, jedna od najboljih, gde smo ih dobili u grupi, dobili u Lambatar, drugi basket, u četvrtfinalu smo igrali protiv San Juana, pobedili smo i tu sam ja doživao povredu nekog međurebarnog mišića, gde bukvalno kako stanem na jednu stranu, tako kreće jedan nevjerovatan bol. Znam kako je igrom slučaja, ja sam doživao isto na utakmici povredu. Isto da je to mesec dana bilo rastavljanje s dušom, kao da te neko seče, to je haos. I morao bih u ovom trenutku da se zahvalim mnogo treneru Alenu koji me je u tom trenutku jako motivisao za polufinale protiv Amsterdama, gde je radio sa mnom van terena, pod lekovima, pod ne znam ja svim, znači to su i neke masaže, koliko je to moglo u tom trenutku kroz zagrevanje, da ja trčim, bukvalno mi suze idu koliko neko od bolova, ali Alen mi je nekako pokušavao da me usadi da je to bol, da kako što više trčim, da će to manje da ću, da kažem, manje da osetim taj bol i sve. Ja sam dao stvarno sve od sebe i pokušao sam i na terenu, ali nismo uspeli sad da kažem 3 igrača i ja koliko sam mogao tu, oni su osetili da se ja povredio. Koja četvorka je bila na završnici? Ja, Andra, Milivojević i Mar, da. I tu je bilo baš mi je nekako ostavilo, baš mi je onako teško kad se seti toga, zato što smo igrali baš dobar basket. Imao sam osjećaj da mi možemo u finale i imao sam osjećaj da možemo da napravimo veliki uspeh, da se postavi. Sad
da kažem tako se desilo, ali jednostavno sam neki osjećaj smo svi imali i da kažem da finiširamo sezonu kako dolikuje sa svim tim, međutim to se desilo, izgubili smo, oni su ekipa Amsterdama tada, Vorti de Jong, koji su sada prvaci. Olimpijski prvaci iz završnog turnira ove godine. Da. Oni su bili u polufinalu sa nama i posle ih ja mislim da ih je dobio te godine lagano. Čekaj, da je to sezona kad si se povredio i Johnny se pre nego što ste otišli na sparingu sa on je prema nama. Tad smo trebali da igramo taj Bahrein koji smo osvojili, trebao je da igra, ja mislim, kako se sećam, Johnny Lazić i protiv Krupnja se tada povredio tako što je doskočio na nogu i skrenuo zglob i to je završio sezonu, on ni više nije mogao da... 2 smedereca, 2 povrede. Da, 2 povrede. Torba, verovatno da možeš da se vratiš vreme, da resetuješ vreme, verovatno bi sve dao da se osvoji taj turnir. Finale s Ubom. Ali kažem, finale s Ubom, da, je naša najbolja ekipa na svetu. Tu mi je bila jako velika želja da odmarimo snage sa njima i oni su stvarno kvalitetna ekipa i sve, ali meni je to i draž da igram protiv najboljih. To mi je želja i da se dokažemo da i mi možemo da budemo tu na tom mestu. Ja kažem, sad to smatram drugačije, sad to smatram jednom dodatnom motivacijom da još više treniram, još više radim i da pokušam da odradim i to, da kažem, da štikliram u svom nekom košarkaškom i basketaškom CV-u da osvojim taj završni. Tako da je na meni dalje, mislim, koliko budem radio i koliko se budem trudio, tako će i da dođe zastav. Reci nam, Torba, kakve su tvoje lične ambicije, da li ostaješ u Partizanu? Pa trenutno sam u pregovorima, vidjet ćemo sada kako prođe vreme, ja se nadam da će to biti sve kako treba. Vidjet ćemo sada još, trenutno su mi ambicije i razmišljam o svemu, sad sam malo odmorio i posvetio se sad pripremnom periodu jer mislim da je ovo možda najvažniji deo sezone za pripremu, pošto je sada i dosta turnira i dosta putovanja. Mislim da je najbitnija i fizička sprema u basketu, koliko i talenat i ostalo, da je fizička sprema igra jako veliku ulogu u svemu tome. Ja ću sad se posvetiti maksimalno toj pripremi za sezonu sledeću i to mi je sad, da kažem, o čemu razmišljam, kako ću da odradim taj pripremni period sve kako treba. Radim sa jednim jako kvalitetnim kondicionim trenerom, ovim putem bih hteo da ga pozdravim i to je to što se za sada tiče mene, to mi je neki, da kažem, sad prvi cilj koji treba. Primarni cilj. A inače, nismo rekli, vi ste odbranili titul ove godine, je li tako? Jesmo, ove godine... U čuvenom finalu sa 3 igrača. U čuvenom finalu, kažem, jako... Možda jedna utakmica, gubili smo baš nešto dosta, da kažem, jedan basket koji mi je možda najveći preokret koji smo imali. Ono nisam stvarno gledao. Da, pogotovo sa 3 igrača, ostali smo bez Šupe u tom trenutku, on se povredio. Suzbili smo redove, nismo se predavali i mislim, ko što i uvek, nikad u životu se neću predavati, nikad u životu, mislim, to je, verujem i da su drugi igrači takvi, ali što se tiče mene, volim to što radim i uvek ću davati maksimum i koliko mogu, pa mislim da tako i dođe neka zasluga na turnirima, tako da se možda pogodilo i tada da smo... Vi ste ostali bukvalno bez, da kažem, teškog igrača, visokog dole. Gubili ste valjda nešto 7-8 razlike, od tipa 18, 11, 12, tako nešto. Tako je nešto bilo, jest. I onda ste krenuli neke trojke, ludivo. Trojke, želja u odbrani i požrtvovanje za svaku loptu, ja mislim i... Zadnji napad ste im presekli, dobra odbrana i Milivojević položio, tako? Da, Milivojević je položio za pobedu i da kažem, taj turnir nam je mnogo značio zato što je davo Masters i faktički nama je trebalo, nikad ne možeš biti siguran do kraja sezone da li si na završnom ili nisi, tako da, jer sakupljaš poene, tako da se u tom trenutku desilo da nama trebaju što više tih Mastersa da je bili sigurni za završni. Mi smo izborili taj Masters gde na kraju je svaki taj turnir Masters koji smo otišli nam je dao taj završni turnir ove godine da igramo u Hong Kongu. Tako da, stvarno taj turnir se, ja mislim... U Hong Kongu ste u grupi, tako? U Hong Kongu smo prošli grupu, imali smo sa Ubom i Limanom, imali smo, znači, 3 srpske ekipe na završnom turniru gde je jako, tako je, mislim,
tako je po standingu se tako računa i baš se pogodilo da budemo mi UB i Liman, gde smo uspeli da izađemo iz grupe, gde je grupa bila stvarno... Grupa finale. Grupa finala, bukvalno. Tu smo pobedili UB, izgubili od Limana i sutra smo igrali četvrtfinale protiv Rife, gde nam je falilo možda da je basket trajao još minut, možda bi uspeli da pravimo, smo gubili ceo basket. To je bilo neki egal, pa smo krenuli pred kraj da gubimo i u tom trenutku smo baš bili blizu preokreta, ali ostalo nešto malo vremena i nismo uspeli da preokrenemo taj meč. Tako da kažem da smo tu završili tu epizodu prošle godine i tako što mogu da kažem o tom basketaškoj mojoj karijeri do sada. Pa dobro, lepo, jedna veoma lepa za sada karijera, jako turbulentna. Mi ti želimo svu sreću, puno zdravlja, da povrede zaobiđu i samo napred, da gaziš bukvalno do broja 1, ako je to moguće. Ili do reprezentacije. Tako je. Pa, jeste jaka konkurencija. Da. Konkurencija je jaka, to je za mene motiv više. Mislim da ekipa stvarno svaka im čast za sve uspehe što su napravili do sada i što će verovatno i praviti i dalje. To je za mene dodatan motiv da se ja dokažem i to mi je čak i drago i volim što je tako. Jer više volim da budem u konkurenciji za ekipu i za reprezentaciju gde je kvalitetno nego gde nemaš... Imaš visok cilj. Imaš visok cilj i mislim ja volim taj neki adrenalin i taj želja za dokazivanje, mislim da to svaki sportista ima kod sebe, tako da mene to motiviše još više i da treniram, a sada rezultati tokom sezone će pokazati da li se to zaslužuje ili ne, tako da nema šta, teren pokazuje sve, tako će i to. Tako je, kako sad ste završili na 10. mestu, tako na FIBA listi? Da, trenutno je 10. mesto. Sada je mala pauza, trenutno se svi igrači spremaju i polako će sada tu, ja mislim, i krenuti oko prelaznog roka. Tvoj najbolji rang je bio 20. 20. na svetu kao igrač, da. Dobro, sad ste zbog slabih rezultata, da kažem, pali dole. Imali smo, par nekih turnira gde smo ove godine odigrali lošije, par povreda i mislim što je svakako u sportu kad se promeni ekipa, u igravanje i svega, mislim da je ekipa isto i ove godine bila kvalitetna jako, samo što smo se kasnije uigrali. I onda tek smo možda pred kraj bili, da kažemo, ono pravo što treba i da smo možda još malo da od tada da je krenulo pa da se nastavilo, mislim da bi to bilo još boljih rezultata, ali bože moj što se kaže, i svaka nova sezona je nešto novo, tako da se nadam da ćemo i sledeće sezone pokazati se u boljem svetlu, mislim gde god šta ko bio i sve, tako da... Torba, da li se slažeš sa mnom da je tvoj basketaški, kajde kažem, da ne zvuči mnogo ozbiljno, košarkaški mentor, otac Petar Peca Šparović, doradio te je i oblikovao Žuća, isto tako Nebojša Bošković. Peo, mogu da se složim sa tobom u potpunosti, da kaže svako imao jednu veliku ulogu i to nikad neću zaboraviti kod svih tih ljudi i oni su svi uticali da ja igram 3x3 basket, da kažem na nekom svetskom nivou, da igram Challenger i Masterse. To je taj ceo neki put koji je išao, da kažem, moje karijere i svi koji su ti ljudi koji su uticali da ja dođem dotle, pre svega moja porodica, koja mi uvek davala vetar u leđa i podržavala me u svemu, pa da kažem do ostalih ljudi koji si spomenuo. Špara ozbiljnost, Šone borbenost, a Žuća neka ležernost, nešto. Žuća je sigurnost neka, sigurnost igre. Ja kad sam igrao sa njim uvijek sam imao neku sigurnost, jer je on isto pobednik i strašno talentovan igrač. Svi momci, to jest ljudi koje smo nabrojali, svi su pobednici. Svi su pobednici, da. Generalno sve koji si nabrojao, mislim. Da kažem, mislim i Milivojević. Izostavimo slučajno. Da kažem i od Milivojevića, od trenutnih igrača, od Bogija Dragovića, ja sam od svakog naučio dosta stvari.
i kogod je igrao sa mnom i dosta je i igrača koji su, na primjer, igrača protiv kojih sam igrao, od Vasića do Baraća na koji su u mojoj poziciji, koliko puta, ja kažem, to ništa nije sramota da se pogledaju neki njihove baskete, da se pogleda nešto što oni rade dobro. Naravno. I dosta stvari tako nekad i pokupim od njih, te stvari, kradem poteze, mislim, to legitimno sve. Tako da mi je to dosta znači i drago mi je što su ti ljudi predstavili isto i našu reprezentaciju i sve i doneli dosta medalja, tako da i zahvalan sam njima što drže kvalitet i dalje i što je kvalitet u Srbiji takav, da nije bilo svih njih, od Buluta pa do Stojačića, da sada ne zaboravim nekoga, ali od svih njih ne bi bilo ni nas. Evo, mic po mic, reč po reč, kolega, došli smo do samoga kraja. Ja bih te ovom prilikom da ti dam jedan poklon, majicu našeg sponzora, Pick and Flop naša majica, koju Marko nosi, evo, XL veličina, nadam se da smo pogodili, ako nismo... Tamo da se spremim za sezonu, bit će talent. Treniraj, možeš da udariš neki video u njoj slobodno, da pozoveš ljude da zaprate naš kanal, i to bih rekao još, da šeruju, subscribe-uju. Ovim putem bih hteo da pozovem sve ljubitelje i basketa i uglavnom i sporta, da zaprate stranicu Pick and Flop i da se malo više i uvedu, mislim da će im se svidjeti taj sport, jer svi ljudi koji su došli da gledaju i svi ljudi koji su ispratili putem TV-a i uživo su videli da je to jako interesantno. Mislim da treba dati šansu i tom sportu i da podrže vas koji ste tu prvi i koji... Marko je navikao pionir da bude. Pionir da bude, da. Ja sam bio poslednja generacija Titovih pionira, tako da u pravo vreme sve krenuo, tako da i ovo. Tako da, i ja bih hteo vama da uručim jedan dres. To je iz aktualne sezone. Da, iz ove sezone. Tako da... Hvala, torba. Evo kamera, lep dres, hvala. I bit će mesta za njega isto ovde, stavit ćemo negde. Isplanirat ćemo mi to nešto, doradit ćemo. Eto, hvala vam puno na druženju. Nadam se da ti je bilo ugodno u našem studiju. Ja sam se malo više raspričao. Nema veze, tako treba. Ali stvarno mi je bilo lepo i osjećam se kao kod kuće ovde kod vas, tako da... Blizu smo, 20 km. 20 km, tačno se vidi po mojoj priči da sam opušten. Tako da mi je stvarno bilo lepo i ovim putem bih hteo da pozdravim i vaše pratitelje i da vam se zahvalim na jednom lepom podcastu. Slobodno pozovi nekog od saigrača Milivojevića da vidi da nije strašno, da može... Šaki dođi slobodno, ovo je opuštena varijanta, tu si blizu Smedereva, tako da čekaj. A kad je već do Smedereva, tu i Požarevac. Tu i Požarevac, tako da dođi na jedno prijatno druženje. Svi tvoji rivali sa terena, saigrači, dobrodošli su kod nas. Baš tako, kolega. Pozivam sve njih, tako da se nadam da će doći. Kolega, izvoli, odjavi emisiju. Ništa ljudi, hteo bih da vam zahvalim što ste bili s nama večeras, da nas pratite i dalje u buduće, da zapratite naš kanal ako niste i da ostanete uz nas gde ćemo doći u Smederevo da ispratimo prvi turnir ove godine i da se družimo sa našim basketašima. Do sledećeg viđanja, pozdrav od Marka, Stefana i mene. Još nešto, ovom prilikom bih se zahvalio glavnom sponzoru Radio Bravo, bez njega ne bi mogli, nema veze, tu smo da se dopunjamo, kolega, bez njega ne bi ništa mogli da uradimo što se tiče i ovih prenosa i reprodukcije. Tu su servis liftova Savić, Rakin Kiosk The Kiosk, najbolja pizzerija Teos u gradu, Stari Korzo 29, uz ljubazno osoblje i mog prijatelja i brata Nikole Nedeljkovića koji sprema odlične pice i razne đakonije. Tu su, kolega, još... Pomogao nam je i vlasnik Urban Cafea, kao i tvoj, da kažem, rival, bivši sa terena, ne znam da li Torba zna Kuprijanova, koji je igrao basket. Ne zna, Ivan Kuprijanov, veliki humanista i dobar čovek. Tako da, eto, bez svih tih ljudi ovo ne bi bilo moguće. Tako je. Ništa, do sledeće epizode, čekajte i budite uz nas. Pozdrav svima. Pozdrav. Radio Ono. $25 gift. I've been there. We're sorry. Your call cannot be completed as dialed.